Окей, и твоя карта е 10 кадетен. Уау, как сте урадил? Па, той. Ćao svima ljudi, moje ime je Cone i kao što vidite u naslovu, u današnjem videu pričat ću vam malo o tome kako sam eto smuvao devojku uz pomoć samo jednog trika. Ako vam se bude svidio ovaj trik, vi ga također možete iskoristiti kada vi muvate neku vašu devojku, ali postoji samo jedan uslov. Ako je možda smuvate, morate reći da ste trik naučili od Coneta i da mora da, mu se suboje na kanal. To je sve. Pa da ne dužim više, hajde da počnemo. To je bilo na letovanju pre oko 2-3 godine, išao sam na letovanje, znači sa majkom i sa sestrom i kao što možete pretpostaviti, pošto sam išao sa porodicom, bilo mi je malo dosadno. U to vreme sam gledao dosta mađioničara i gledao kako oni muvaju devojke uz pomoć mađioničarskih trikova, pa sam odlučio i ja da pokušam. Jebiga, dosadno je. Poveo sam jednog druga koga sam upoznao u hotelu, spremili smo se, sačekali veče i krenuli u akciju. Odlučio sam da počnem s jednim jednostavnim trikom, znači prilazio bih devojkama i rekao im da izaberu bilo koju kartu iz špila i da je zapamte, onda da je vrate u špil i da ako ja pronađem kartu koju su one izabrale, dobijem poljubac od njih, a ako ne pronađem, dobijem šamar. I ja sam većinom dobio šamare. Rekao sam da sam volio da gledam mađioničarske trikove, nisam rekao da sam znao da ih radim. Odustali smo od tog trika i otišli na plažu, da tamo sednemo i razmislimo koji bi to trik mogao da uspe, s kojim bismo to trikom mogli da smuvamo devojke. I tako smo razmišljali i pala mi je na pamet najgluplja moguća ideja koja možda uspe. Odmah smo se vratili na šetalište i odlučili da isprobamo taj trik. Šetali smo tako šetalištem i naišli na jednu školu ispred koje su sedele dve devojke. Sad nešto razmišljam, možda su sedele i čekale njihove momke. Ali nebitno. Prišli smo im i moj drugi mi je rekao, ako vam ovaj dečko, misleći na mene, pokaže jedan trik i taj trik vas oduševi, morate nas poljubiti. I nećete verovati, rekle su da! Šta? Pristale su na tako nešto. Okej. Iznenadili smo se jer prosto nismo očekivali takav odgovor. Ali nema veze, izveo sam taj trik, njima se svideo i tako smo ih smuvali. Kraj! Šalim se, vreme je za trik. Da bih vam pokazao kako je ovaj trik izgledao, trebalo bi mi neka asistentkinja, ali pošto je nemam trenutno, morat ćemo nekako da se snađemo. Ćao. Okej, morat ćeš malo više se uneseš u ulogu. Sam trenutak. Ćao. Okej, znači ovdje imamo Milana, to je bolje da kažemo Milanu sad, pa da počnemo. Okej, znači ovdje ima jedan novčić i ako ga stavim između svoja dva dlana i ti pucneš prstima, pucni prstima, novčić je nestao. Wow, mogu da vidim? Ne, čekaj da završimo trik. Sada ponovo moraš da pucneš prstima, pucni prstima, novčić se vratio. Jesi zadivljen me? Sa trikom. Čekaj, imam jedan trik s kartama! I tako sam ja pokušao da smuvam devojku koristeći samo jedan trik. Poenta ovog videa je da ne treba da smuvate devojku koristeći neki glupi trik, nego jednostavno izvedite je negde, nasmejte je, pokažete joj neki Conetov klip. Nebitno je, uglavnom bitno je da je zabavite. Nadam se da vam se ovaj video svidio, ako jeste obavezno ga lajkujte i napišite mi dole u komentarima da li i vi mislite da je onaj trik bio stvarno toliko glup. Uživajte mi u ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav!